veče poštovani gledalci, stavle Božidar i Sadir će večeras da pržimo jaja. Neću ja da pržim jaja, ti ćeš. Uzmi razbiva jaja, tako razbijem 4 komada, a ja ću sipa maslinovo ulje u tiganje. Tako, samo razbivaj. Božidare, da nam daš tajnu, kako ti se jaja nikad ne zalepe? Kupam se redovno, a i nosim pamučne gaće. A i dobro i da podarišem. Eto.